Kažite mi šta ova kuća, ova zgrada velika? To je opštinska zgrada, to je nekad bila opština. Tu smo imali sudije. Da, Visočka Ržana bila opština. Sup, imali smo zatvor, imali smo zubna ambulanta nekad bila. Ali posle opštine, kad je opština otišla u Pirot. Škola? Škola, naravno. Ambulanta, pošta, mesna kancelarija. A kažete mi, stalno se pitam, ova, kad prođem kroz... Ovo je spomenik u Visočkoj Ržani. Šta je sad ovde? Čije je to? Pa to je bilo vojno, to su stanovali... Vojni stanovi? Vojni stanovi, pa da. A znači to je vojno? I sad je priča da je ona u vlasništvu Hrvatske. U ne znam. Valjda je pripadala toj... Jedinici nekoj. Toj strukturi u vojsci koja je gradila te zgrade. I to je propalo. Čekajte, ovde šta ima? Ima li koga živog unutra? Ima tu poštar, kad je, on je danas van sela. A ovo ambulanta, to je... Ambulanta... Jer to postoji ili ne postoji? Zdatković dolazi jednom mesečno, valjda, da ljudi uzmu terapiju. Ponekad na vrate milicioneri gore. Koji? Milicioneri, da. A gore za miliciju? Oni imaju dve. Ono gore desno? Da. Ovo ispod nema ništa, vidi se prazno. Tu nam je sala seoska, da. Ovde? Ovde bila prodavnica, sad je prazno. Gore? Pa i gore su držali medicinska sestra dok je bila tu. Oni tu stanu odživio. Ovo tamo prazno? To je prazno, to je stanica milicije nekadašnja.